Poštovani gledalci, vreme za goste jutrinjeg programa, kao što smo najavila sa mnom u studiju Miodrog Jovanović, doktor veterinarske medicine, specijalista. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdravamo i vašim gledalcima, ravnoranjivacima. Ranih nedelja pričali smo takođe o životinjama, o dobrobiti životinjama, o bolestima, ali i o onim lepim stvarima. Ovog jutra ćemo malo više pažnje posvetiti njihovoj koži kakva je tu situacija na koji način treba da se tretira ukoliko dođe do nekih oboljenja ali iako ih nema da vidimo na koji način možemo da ih lepo čuvamo da budu zdravi Ja se nadam da naši sugređeni, naši gledalci imali šta da čuju i ovaj, da ih zaintrigiramo na neki način da se više brinu o svojim kućnim vlimcima. Što se tiče kože, ja ću na početku da iznesem nekoliko interesantnih detalja koje možda naši gledaci znaju ili ne znaju, sve jedno, a to je da svi znamo da je koža najveći ljudski organ. Što se tiče životinja, ona kod starih životinja uzima oko 9% celokupne mase, dok kod novorođenih ili ovaj mladih životinja, koža i potkožice mogu uzimati, zauzimati oko 24% težine. Znamo da je to kod čoveka negde od 5 do 9%. Ovaj, što se tiče same kože, ona je za životinje, za životinje veoma značajna iz mnogo razloga. Postoje 15-ak, ovaj, u literaturi je navedeno 15-ak, da kažemo, dobrih razloga što je koža bitna. Ja ću ovaj, da Na brojaci samo, samo nekoliko jer bi to malo duže trajalo. Pre svega koža služi kao zaštitni organ, daje oblik životinje i ono što je najbitnije da preko kože se mogu manifestovati različite oboljenja, ne samo kožna oboljenja nego i neka sistemska oboljenja koja se reprodukuju preko kože. Osloboljenja unutrašnjih, unutrašnjih organa. Unutrašnjih organa, i nek... da. E, što se tiče same kože, e, postoje i dlake. Kada pričamo o koži, pričamo o dlaki, postoje nekoliko podela. Na osnovu dlačnog pokrivača, to je takozvana normalni dlaki pokrivač, kao što su kod nemačkog ovčara ili u narodu poznato kao vučijak. Zatim ima kratka dlaka i dugo dlaka. Što se tiče kratke dlake, e, podeljene u dve grupe, na grubu i finu dlaku. Gruba dlaka je recimo kod Rottweilera, kod Terijera, dok fina dlaka je kod ovih pinčeva ili mopsova. A što se tiče duge dlake, takođe je podeljena u dve grupe, u tzv. finu grupu, gde spadaju pudle. I ono što je vrlo interesantno, recimo, istraživanja su pokazala da za ako obrijemo kompletno dlačni pokrivač kod životinja, zavisno od dužine dlake, kod recimo kratko dlakih pasa, potrebno je oko 130 dana da ovaj, izraste dlaka, dok recimo kod ovih dugodlakih, kao što je afganistanski hrt, potrebno je, Boga mi, i do 18 meseci, tako kažu istraživanje. Gotovo kao i kod nas, naravno što se tiče žena, kad ošišaju u kosu, treba taj neki period ne, da doko. prođe, da, da poraste. Na koji način se sve manifestuju i koje su najčešće bolesti koje se manifestuju na koži kod kućnih ljudi? Ono što je najvidljivije i najupečetljivije, to je svrab. Svrab mo, mogu izazvati raznorazna ovaj, oboljenja, a i svrab nije znak odnosno ovaj daje neko oboljenje u pitanju nego je to kao ajde da kažemo ovaj simptom koji nas asocira da da je sa tom životinjom nešto nije u redu. Takođe i sjaj dlake nam može dati dobar biti dobar pokazatelj ovaj da se radi o nekom oboljenju. Što se tiče samog svraba na početku razgovora želim da kažem da vlasnici kućnih ljubimaca, kada primete bilo kakvu pojavu ovaj, promene ponašanja, da li se životinje češe, da li pojačano padanje dlake, je prisutna obavezno odvedu svog kućnog ljubimca kod svog ordinirajućeg veterinara. Problematika lečenja kožnih oboljenja je veoma složena, zavisno od težina, odnosno od oblika oboljenja, pa može trajati i po nekoliko meseci. Naši sugrađani, su s obzirom da ako dođe do opadanja dlake, do pojave raznih promjena na koži... A naši... da se opadanje dlake vezuje i sa godišnjim dobima? Naravno, znači postoje i kod životinja dolazi do promjene, da kažemo, zimske garderobe i letnje garderobe, Jel te s proleća i jeseni životinje normalno menjaju dlaku. Međutim, svako povećanje opadanja dlake je simptom i znak za uzbunu da nešto sa našim kućnim ljubimcem nije u redu. Postoje veliki broj parazita takozvanih ektoparazita, na nekom od ranih gostovanja smo o tome pričali, ali, kažem, postoje i neka oboljenja koja se manifestuju na koži. Koje su najčešće oboljenja? Ko, sa kojima ste vi imali priliku da se usretnete do sada? Pa, u svojoj 20-godišnjoj karijeri susretao sam se sa mnogim oboljenjima. Nažalost, ono što je najkarakteristično je, to su bove i vaši, koje su prisutne kod naših kućnih ljubimaca. Zatim postoje demodikoze, odnosno neke vrste kožnih oboljenja koje se dosta teško leči, za sve potrebno je uložiti dosta i vremena i truda da se sve to sanira. Postoje broj... preparati, postoji sve ono što vi prepišete, konkretno recimo vlasniku psa i samo mesto se tretira, je li tako? Tako je, postoji veliki broj preparata, nažalost veći broj tih preparata je iz humane ovaj, medicine, ali su, kažem, veliki broj lekova, ne samo za kožu, ali pogotovo za kožu, je našo primjeno iz humane medicine. Bitno je stači da pravovremena konsultacije sa veterinarom i upornost i istrajnost vlasnika i neminovno je izlečenje takve životinje. To što se tiče pasa, je ja za kraj da pomenemo i male mace? Nažalost, postoje neke kožne oboljenja kod mačaka koje spadaju u grupu, naravno i kod pasa, koje spadaju u grupu zonoza koje se veoma teško leče i uporno leče kako kod ljudi, tako i kod životinja. Čisto iz iskustva, ako primetite, ne daj Bože, ako čuvate neku mačku i ako primetite neke crve, crvene pečate na nekim raznim delovima tela, pričamo o vlasniku, obavezno se obratite ovaj, lekaru jer u pitanju neko oboljenje koje se sa date životinje, pogotovo sa mačaka, prenelo na vlasnika. Hvala vam na, na ovom razgovoru, vidimo se neke naredne nedelje, narednog petka i pričamo svakako o drugim temama. Hvala i vama.